Znači, kad bi bi se usrao? 100%. Za 5-6 godina. Mm-hmm. Sad, dobro, sad, brate, šta sad ja? Si gubim kao, a sad si komentari, ono, jedno, unapred vam kažem, o, sad, pošto se krenuo seru sad, brate, kao, evo ga, kao, ovaj se kući, koga Habiba će dobiti, ovo, ono. Da, pa pazi, svako je krenuo, svako je krenuo od negde, ono, pa volim me ovo, brate, tu ću se s kim treba, brate, ono, kad treba, sad ne, ali za 5-6 godina. Očekujem uvek. Ali se plašiš, mislim, pošto realno statistički, verovatno jako redko koji borac napravi veliku karijeru, a ostane neporažen. Jel se plašiš to možda prvo poraz? Zato što sam ja jako, kako ti kažem, ja na trenezima sam dosta gubio. I ja sam to jako prihvatio. Znači ja se isplačem i krenem još jače. I sutra nam dođe najbolja verzija mene, mnogo bolja verzija mene nego... Jer ja sam osoba koja kad je najteže se uzdiže, brate, i tad napreduje. Znaš, i to je ono što moj trener Icko vidi i on zna i zato veruje meni, zato zna da ja mogu kroz svaku situaciju da izvučem ono svoj maksimum, znaš. A kad je sve dobro, ja tu stojim u mestu i to je to. Ali to gde se dođe pre... Zadnji put, dobro, nikome nije ono tipa ugasio telo, ono hutiro. Zadnji put mi se to desilo pre 2 godine možda. I to se poređalo, mjesec dana su me dvojica u telo ugasila, ono, mislim, izduvali su me, razumeš? I to kružni neki mudar, e, to je bila moja greška. Još loše sam jeo, nisam radio stomak. Imao sam 18 godina, brate. Ne, 17 godina sam imao. Nema zbiljno sve, brate. I ono, se desi, brate, ali ja nastavim, brate. To su ljudi koje sam ja tukao, ono, bro. U 90% slučaja se ja njih tukao, ali desi se greška. I tu sam naučio, primjer, da ne podcenjujem nikad nikoga. I da, ono, i sad, brate, sad, toliko sam jačao taj stomak, evo sad, brate, i sve snage mi udara. Teška, škoga god, brate, ne možem izduva. Tako da sam tu, eto, to. Da se to nije desilo, možda bi mi se desilo na meču. Desi se, dođe neko, završi me, pa ovo, pa ono, znaš, nije mi dan, dođe i završao me, na pologu nekoj, ono. Ja dođem sutradan, brate, razmišljam, znači ja razmišljam danima o tome i samo razmišljam kako da budem bolji i dođem bolji. Tako da meni prija kad na trenizima gubim, zato što znam ću doći sutra još bolji. Zato sljedeći godin imamo za Ameriku da tamo završimo pripreme, kad se oporavim i sad sve ovo, tamo gde su najbolji Dustin Poirier i ovi, idem sa njima da, zato što znam da ću tu napredujem. Sad više ovde nema napretka, više nema niko mi ni izlazu toliko, ono, ne znam, ja. Znam da sam bolji od dosta njih. Niko ne mora da dođe da mi izmaltetira, dok ja drugi maltetiram, znaš ti kako to krvo proliče kad ja krenem nekog maltetira na trenizima. Uh-huh. Ljudi se suočavaju s pravim paklom, znaš, i ljudi izbjegavaju da rade sa mnom. Znaš, kao jebote, šta sad došao, sad polako kaže Icko, sad će trener, kaže sad će se napuni akademije kad čuje da idem na operaciju. I polako se puni akademija, stvarno. Znaš, jer ja važim za akademiju, u akademiji kao krvnik najveći. Ja idem ono, do kraja. Ako ćemo jako da radimo, radit ćemo do kraja jako. Uh-huh. Znaš, ja vežem 3 dana tipa, ono, ne znam gde sam, 3 dana, ne znam gde sam, ju dođem, brate, nema odmora. I to, ali ti kažem, ja, kad mi se desio taj poraz, ja znam da bi ja bio mnogo bolji samo. Ne bi bio gori, znaš. Tako da nema zašto se ja plašim toga. Naravno, ne želim to i nemam ovo što je u glavi, to može se desiti. Ali znam, kad bi se desilo, da me to ne bi sjebalo, nego bi me ojačalo još. Kao što bi trebalo svakog šampiona, zato je šampion onaj koji je biga, što kažem, ja ne kažem za džave, šampion je onaj koji nam može najviše da podnese i da nastavi dalje. Znaš, ja sam u mečima podnosio i teške udarce i nastavio sam još jače, znaš. Tako da, ja na trenicima primim, ja kad primim neki jak udar, ja ne znam gde sam, znači meni sve bilo pred očima sat vremena, ja tih sat vremena odradim najbolje trening. Ja ne znam kako sam odradio taj trening, ja, da me pitaš šta sam ja radio taj trening, koliko sparinga, ja ne znam, ja se ne znam.